Svetsko prvenstvo u Japanu 2002. godine gledao sam sa svojim psom. A svetsko prvenstvo u Nemačkoj 2006. sam gledao sa svojom dragom. E, a za svetsko prvenstvo u Južnoafričkoj republici 2010. pridružila nam se tašta. A ovo svetsko prvenstvo odlučio sam da gledam sa ljudima koji me razumeju. Gledajte svetsko prvenstvo u Meridian kladionicama. Meridian, moja kladionica.